Danas pravimo proteinsku salatu za doručak. Sastojci koji su vam potrebni su 300 g kuvanih leblebija, 2 ove paprike, 180 g oceđene tunjevine iz konzerve, onda 2-3 grančice peršuna, so, biber i maslinovo ulje. Ovako izgledaju leblebije u sirovom obliku, a ovako kad se skuvaju, da bi vam se brže skuvale, stavite ih veče pre nego što planirate da napravite, potopite ih u vodu i stavite u frižider. Sipajte malo više vode jer one nabubre tokom noći. Onda sutradan stavite da se kuvaju, treba nekih otprilike sat vremena da se skuvaju. Sad ću vam pokazati kako da znate kad su leblebije skuvane. Uzmete leblebiju i kada je ovako pritisnete, ako se odvoji opna od nje, onda su skuvane. I sad svaku tako treba da očistite, ja sam već očistila pola da to ne bi snimala. Ta opna, ona nadima. U činiju stavljamo leblebiju, znači 300 g. Zatim stavimo paprike. Onda oceđenu tunjevinu. Stavimo malo soli, malo bibera, stavimo peršun. Stavimo kašiku maslinovog ulja. Sve to izmešamo i stavimo u frižider da se ohladi. I to je kraj.